Ja u stvari nikada nisam ni planirao. Zbog svega što uradio u košarci, Svetislav Kari Pešić je zaslužio svoje mesto među besmrtnim u košarkaškoj kući slavnih. Ceo svoj životni put uz pomoć saradnika pokušao da pretoči u knjigu Moj igra, moj put. Promocija knjige održana je juče u hotelu Crown Plaza u Beogradu. Na promociji krem srpske i svetske košarke sporta uopšte. Od prvog Pešićevog saradnika, profesora Karalejića, preko Obradovića, Maljkovića, Radonjića, bivših saigrača iz Partizana, Zečevića, Beravsa, Farčića, bivših košarkaša Moke Slavnića, Divca, Bodiroge, Danilovića, Gurovića, Rađe. Počastvovan njihovim prisustvom, Pešić je govorio o motivima da se pojavi ova knjiga. Ja sam uvek kao neki trener razmišljao i shvatio sam da moj posao nije samo da treniram, da ove igrače učinim bolje i ekipu da učinim bolje, nego jednostavno, naravno i da pobeđujem, to je ono što se najviše traži i što će se tražiti. Nekako sam uvek mislio da mi treneri koji smo eto, na nekom nivou došli, da nekakvu obavezu imamo da naše znanje podelimo sa kolegama, sa ljudima koji su u sportu, u košarci i tako dalje. Sve što sam imao u sebi, jednostavno teo sam jednog dana, kad imam vremena, a najbolje da sam još aktivan, naravno neću da pišem drugu knjigu, ali dok sam još aktivan, da to sve moje, ajde tako kažem, iskustvo, znanje, događaje, neke uspehe, razočarenja, prepreke i tako dalje, da to pretočim u jednu knjigu. Voditelj programa bila je Dragana Kosjerina, a uz Pešića o knjizi su govorili Divac, Bodiroga i Marko Pešić, koautor knjige Miletić i direktorka Pipresa Dragana Pejić-Ranđelović. Preko videolinka prisutnima su se obraćali Emir Kusturica, Peđa Stojaković, Marga Sol, Redl, Bjelica. Najbolju ocenu promocije verovatno je dao Karijev sin Marko Pešić, koji istakao da je pozvan da dođe na koktel povodom promocije knjige, a zatekao na jednom mestu pola kuće slavnih. Knjiga Moja igra, moj put je dragocen dokument o životu Svetislava Karija Pešića, ali i svojevrsni udžbenik za mnoge koji će se baviti košarkom. Mislim da on sa svojim bogatim iskustvom i reprezentativnim i klubskim je to preneo na knjigu, to neko svoje znanje. Mislim da će biti nekim budućim generacijama trenera značajno negde iskustvo da to pogledaju, da vide kako je razmišljao neko koji ima stvarno bogato iskustvo za njih i uspešno iskustvo za njih koliko već 30-40 godina trenerske karijere. Lepo što je Kari uspeo da svoje iskustvo pretoči u knjigu iz prostog razloga što je to, da kažem, testament za mlađe generacije, ne samo košarkaša, odnosno sportiste, nego i već i trenere koji žele da se bave tim poslom. On je došao u Partizan da igra u Partizanu i zajedno smo igrali 3-4 godine i od tada pa do danas imamo neraskidivo prijateljstvo. Ova knjiga je zaista jedan izuzetan doprinos filozofiji košarke i uopšte filozofiji jugoslovenske i srpske košarke od generacije do generacije. I on mislim da je to uspeo u ovoj knjizi da sažme u jednu lepu celinu. Celog života Svetislav Kari Pešić je svoj Pirot promovisao širom sveta na najbolji mogući način. Ja na moju sreću poznajem Pešića već dosta dugo. Mogu da kažem da je on prvi promoter Pirota zvanični. Ja sam gradonačelnik već od 2003. skoro pa 18-19 godina i negde 2006-2007. smo ga, da tako kažem, imenovali za promotera i to je bio pravi pogodak, da kažem. Promovisao je Pirot i u Barceloni, i u Nemačkoj, i širom Evrope, i u Srbiji, i uvek je veoma korisno sa njim razgovarati. Uvek imate šta da naučite, poznaje ljude širom sveta, uvek može da napravi dobar spoj i uvek ističe Pirot u prvom planu. Po meni, a i po mnogima, to je najpoznatiji i najuspešniji Pirotčanac ikada. Za kraj da citiramo Karija Pešića, i ova knjiga je kao sve u košarci plod timskog rada. Da nije bilo upornosti urednika Bobana Mitića i koautora Aleksandra Miletića, knjiga ne bi ni ugledala svetlost dana. A opet, kako veliki lokal patriota Kari Pešić reče, Pirot ima sreću da ima svetsku izdavačku kuću Pipres, koja stoji iza ovog projekta i ponosan je zbog toga. Druge knjige neće biti, ali ovde stavljen zarez, jer Pešić još nije rekao svoju poslednju reč u svetu košarke.